uz finansijsku nadoknadu za boravak u kampu. Da nisu u pitanju nagađanja, dokazat će reporter N1 Mladen Savatović, koji je razgovarao sa jednom gospođom koja između ostalog organizuje statiste. Ima posla ko hoće da statira u Pionirsko. Solidna dnevnica za 12 sati kampovanja, za nekoliko dana nekoliko stotina evra. Taman za more, novi telefon ili kladionicu. Da bi se do nadnice došlo, potrebna je prvo preporuka, pa audicija kod Milene iz Sremske Mitrovice. Ona je jedan od koordinatora, zadužena za starije kampere, ali voljna je da pomogne i mlađima. Koliko si star? 28 godina. Što će si da bude student? Bićeš kod mene, majke, ti će da te ugostim kao studenta. Ovo su studenti, kako da ti kažem, plaćeni, koji sedu, ležu ko mečke, imaju šator, međutim neće da mi kažu cenu. Ja moram da pozovem drugu grupu, da vidim da to uključim. Mislim da je 8.000, ali oni lažu, mene sad si čuo što sam pričala, 50 evra lažu. I sad nekada se da lažete, to nakon uzo, oni se smeju. Svi ovde furaju neku priču. Nije Mileni lako. Žali se, ima previše obaveza. Istovremeno dok intervjuiše zainteresovane kvazi studente preko telefona, obavlja zadatke i na terenu. Vi? Jel meni pričate ili? Ne, začekaj ovima drugima. Aha. Ti kako se zoveš? Nisi moj. Ne, nisi moj. Bogdan. To me ne interesuje. Zazvujica ste moji. Ajde imate te majice, izvolite beli šator, idite uzmite da jedete. Pokušaj, veteran ste, imate majice. Daj, gospodine, samo ko ima veteran majice? Ne znam, srećo. Pa ne znam, ja sam doma sandvič, jer vidiš, evo ga, jedi taj sandvič. Se čujemo, Milena? Jesi se isključio? Ko? Ti, beži, skloni se sveze. Što? Pa glavni mi se javlja da uzme vezu. Aha, dobro, važi. A glavni je odlučio, nema više mesta za studente, ali ima Milena ideju. Moraš da nekako nakarikaš da si 50 godina. Moraš da se nekako... Pa ne mogu da prođem kao 50-godišnjak. Neće da te uzme kao studenta. Ja sam pokušala, plaši se, svi se plaše, to su velike organizacije, velike pare. Plaši se da li će ti suprotna strana ili ne. On kaže Milena, jer jedna je prijavljena statistkinja, bila je obelodanjena iz zadruge i bila je na televiziji. Kaže, nemoj nešto što nije pouzdano. Da bi znala na čemu je i gde koga da smesti, predložila je Milena da se nađemo. Dok smo bili na putu prema njoj javlja, može studentska grupa, ali dnevnica sa 8 pada na 7.500. Ne vredi, neće. Ja to ne preko mene, neće to. Pa dobro, 7.500. Veruj mi, neki su ujebani i djeca su i za 4.000. Kako su koga prebali? Pa 7.500, ajde može. Može. Da. Slušaj, ti si student. Ako hoćete da budete dobri, ja ću da vam pomognem koliko mogu. Biću dobar, okej. Našli smo se kod hrama Svetog Save. Sa sobom je Milena ponela fasciklu i papire. Vodi evidenciju. Ko će da popamti silna imena. Traži još ljudi. Za žene dnevnica niža, 5.500 dinara. Objašnjava, one se svakako kraće zadržavaju u parku. Neće biti incidenata ili nešto. Kaki bre? To ti vidiš ti si ludvalja, to je pranje para. Pranje para? Pa normalno, država pranje para. Aha. Šta ti misliš, šta je ovo? Što Bog koliko svo daje? Ko pere pare, Milena nije htjela da objasni do kraja 28-godišnjem studentu. Pa smo promenili pristup. Pojavio se 33-godišnji reporter. Trebalo je vremena da shvati šta se dešava. Milena, hajmo sada zvanično. Ja sam Mladen Savatović sa N1 televizije. Pošto ste malo pre spomenuli pranje novca, interesuje me ko to organizuje. Ne znam, ja vam sada da kažem, ne znam, srećo. A ko vama daje te naloge i to? Ne znam, ja ti sada kažem da su to ljudi, ja sam zato htjela i vama da kažem, da ja neću da pričam. Pa znam, ali evo sad smo otvoreni, sad kažemo otvoreno. Ja neću da pričam, ne. A što? Ne. Jel to dolazi direktno od države ili šta? Ja ne znam. A taj spisak što ste mi pokazali, to ko sastavlja? Ja sam rekla, neću. Koliki je vaš udeo iz svega, u svemu tome? Jel imate neki udeo? Kažete da činite uslugu samo ljudima. Jel to došlo iz vlade? Iz predsjedništva? Ko to radi? Jedino koga je Milena spomenula je Aleksa. Ime ili nadimak nije pojasnila. Mladen Savatović, N1, Milena, Beograd. Za priču kada je videla mikrofon i kada je shvatila